hvala ti Tara što si se odazvala našem pozivu. Pretpostavljam da imaš malo i više vremena pošto si na trudničkom da ispratiš šta se dešava u zadruzi u kojoj si bila. I znaš šta ću da te pitam, da li si ispratila ovaj trougao Anđela, Ana, Zvezda? E, jesam. Meni je, ne znam šta bih iskomentarisala, Ana je prijatelj moje majke i Ana je neko ko, sa čijom ćerkom sam se ja družila kad sam bila mala, Anu, i Anu poznajem jako dugo, Zvezda na manje više. Sve to nešto što se izdešavalo, meni je na početku bilo jako teško iz svog razloga, jer ja, Ana i ja smo razgovarala danima pre nego što ona ušla u zadrugu, ja sam znala ono što se kaže da će da poklekne, da će da dođe do onoga do čega je bilo, do skoro. To je da kažem, oni su se mjesec i pa dan nešto tu vukli, jer je tu njemu nešto pomagala, prinosila i donosila i tako dalje. Ja se trudim da razumem sve to iz aspekta, kako što kaže, iz nekog psihološkog aspekta, da. Iz kog razloga, jer opet to je žena koja je da kažemo, skoro 15 godina prolazila kroz fizičku torturu, maltretiranje psihičko i tako dalje. Ne znam sad, što je najgore danas u Srbiji, ljudi ne daju, da ne pružaju dovoljno razumijevanje, pogotovo kad su takve kompleksne situacije u pitanju. Nije toliko lako okrenuti leđa nekome s kim si više od 10 godina. Također kada postoji taj moment maltretiranja fizičkog, psihičkog i tako dalje, pogotovo u emotivnim odnosima, tu dolazi do neke vrste patološkog vezivanja, gde faktički imamo lošu stranu i dobru stranu. Dobra strana u ovoj situaciji, Ana. Loša strana, dobru stranu ubeđuje tokom cijelog tog odnosa da sve to radi iz neke dobre namere, iz ovog ili onog razloga, dok dobra strana, skrenuta s puta, što se kaže, zbog emocije i tako dalje, daje na važnosti svemu što loša strana govori i tu se dolazi do tog začaranog kruga. Vidi se da je Ana u tom začaranom krugu, žao mi je što ne postoji dovoljna količina razumijevanja od ovog svijeta za nju. Vidim da ovaj to u zadnjem periodu od kad Zvezda pokazuje, što se kaže, svoje pravo lice, od kada Ana govori istinu, da se tu našla, da kažemo, neka malo veća podrška za Anu. To mi je jedino drago. Volela bi da Ana eto odatle izađe zdravija, bar za 50%, što se kaže, i da pobegne od tog čovjeka. Meni je žao što je ona uopšte u istoj prostoriji sa njim i što mora da trpi sve one stvari. Mislim, evo vidjeli smo pre dva dana gdje on kruži oko nje kao oko plena, mislim, i pljuje i ostalo. To su stvarno, to je neki sadizam na nekom stvarno višem nivou gdje ne bih ni zalazila, niti iskreno želim da ga razumem, samo bih voljela da to sve žene budu sačuvane od toga. Naravno, a kažeš da je poznaješ već onako dugi niz godina, jesi ti nekada bila u nekom kontaktu sa njom dok je bio tu Zvezdan, pošto je on bio odsutan? Ne, ja sam njega silom prilike upoznala, ali nikad ja njega nešto nisam videla duže od 5 minuta, niti bilo šta tog tipa. A kada sam razgovarala telefonom sa njom, nekako mislim, neće niko sad da kažemo da uzme da se pije dok priča telefonom. Da, naravno. Pogotovo ne u takvoj situaciji i sve to. Međutim, znam ja sve te priče, znam ja što se kaže iz okruženja njihovog i sve to, da nije sad toliko bilo bajno. Evo što kaže, što ova kuma sad priča, jeste da je mnogo je morbidno i iskreno, nisam za to da se takvi detalji iznose, pogotovo od strane bliske osobe iz porodice. Slažem se da je Ana dala, što se kaže, zeleno svetlo i sve to, da se onakvi detalji priče, mislim, opet Ana ima dvoje dece, njena ćerka je mojih godina, moja vršnjakinja, moja drugarica. Jako je teško sve te stvari, mislim, silom prilike, hvala dragom Bogu, deca nisu bila primorana da se to gledaju i tako dalje. Jel opet zašto bi morala da čitaju? Ne znam, voljela bi da, što se kaže, suzbije iznošenje detalja, da se svede, da kažemo, cijela ova situacija na to da se njoj pomogne, da se ona i svega toga izvuče. A jesi možda u kontaktu sa njenom ćerkom, tvojom prijateljicom? Trenutno nismo. Ona, što se kaže, u istoj situaciji kao ja, zaglavila je u dužoj vezi. Svi znamo kakvi smo kad se zaljubimo, što se kaže, svako na svoju stranu. Ali njena ćerka je neko koja je došla po mene i kod kojeg sam spavala posle zadruge 4. Stvarno? Opet, da, to su ljudi stvarno koji su meni mnogo izašli u susret, koje znam godinama. Tako da sve najbolje o svima. Eto, samo mi je žao što sam našla takvu situaciju. Da, naravno. E, dobro. A treća osoba u tom troglu je Anđela Đuričić, koja je tebi prošle sezone držala nekakve moralne pridike. Kako si ti najgora? Ja stvarno ne znam što o tih devojica da kažem. Znači, evo, ne postoji, sad ja nju da vređam, ona je samo sebe uvredila, ja sad ne mogu da kažem za nju ni da je promiskuitetna, ja, ona je sve dokazala. Ovo je totalno, znači oni su svi bolesni, isključujući Anu, oni su svi bolesni, znači da oni njemu cmače noge, mislim, evo imam i ja muškarca kog volim pa ne radim takve stvari, pobogu, razumem ja i fetiše i sve te neke
nastrane stvari koje možeš da priželjkuš u nekom odnosu, ali ja stvarno do sad nisam čula da se žena loži, da se tako izrazim, na muška stopala, da ih liže, cmati, tako dalje, pogotovo znajući da zvezda ni nešto ne volji higijenu, baš nešto, onda znači da je ona bolesnija na nekom višem nivou. Pritom, upražnjavanje seksualnih odnosa na onakav način, je i to je degutantno i protiv toga sam iskreno, ajde, kada si u nekoj duže vezi, ne možeš, što se kaže, da suzbiješ te strasti, ljubav, emociju, sve što osjećaš u datom trenutku, mogu opravdati odnos u krevetu da se malo vidi mrtkanje, što se kaže mrtkanje, mogu da opravdam te odnose u tuš kabini, realno svi smo ih imali koji smo bili u zadruzi, pogotovo u dužim vezama, ali ovo, znači, šta ona radi, da li ona normalna, znači, Maja Marinković nije ovo radila. Da. Da, Maja Marinković nije uzela, otkrila facu i držala ovako, da. Maja Marinković nije išla punih usta da pljuje ispred. A kako stvarno, to? Znači, kućina. Kako učera, to ovaj ne znam, nivo gadosti koje ja osjećam u svom stomaku, još trudno svojim hormonima, možete zamisliti, koliko je meni loše da samo pomislim na tu devojku. Da. Tako da, sama je dokazala da sve što je pričala za mene, u stvari pričala o sebi, nego vratno bilo glupo da prizna da je promiskuitetna. Ja sam dokazala, ja sam bila tamo tri sezone, jednu cijelu i dve po pola, malo više od pola, ja sam dokazala da ja toliko promiskuitetna nisam. Ja sam dokazala da nisam neko ko menja seksualne partnere. Dokazala sam sve stvari za koje, iza kojih i dan danas stojim da nisam takva. Ne možeš, ti možeš da se foliraš 2-3 mjeseca, evo ona se folirala celu sezonu. Da. Pa je sljedeće godine pokazala kako je u stvari. Ja sam 3 godine bila tamo. Da sam ja toliko loša koliko su me predstavljali i koliko se za mene priča, pa ja bih to pokazala na delu. A da devojka koja i dalje, ona i dalje nije opsovala. Znači, prvo, ja sedam, onako sedam sam sa sobom razmišljam, ona i dalje nije opsovala. Ona se i dalje nije potukla. Znači, na kraju dana, mnogo je gore potući se i opsovati, nego šetati se 22 godine punih usta dok ti mami date gledaju to. Da. Samo mi nije jasna svijest, što se kaže Srbije. Opet dolazimo do toga da sa Srbima nešto nije u redu. Da, ali ona... Kao i za situaciju znam. Ona to pravda, ona to pravda, kaže da se zaljubila. Pa ti... Svi su mi nekad, ja sam zaljubljena sad, ja sam sad trenutno najzaljubljenija na svijetu. Što ja sad ne radim takve stvari? Pa što? Što mi kažu, meni Danilo, što umjesto što sam odlučila da s nekim pravim porodicu, gradim neki život i da se volimo najviše na svijetu na neki zdrav i realan način, što nisam uvatila da bila pod ruku, ušla u zadrugu, realno šta mi teško bilo da okrenem bilo koga, kao, mi bismo da uđemo u zadrugu. Da. Mogla sam da uđem u zadrugu, da sve te stvari koje radim kući, mislim, iskreno ne radim kod kuće takve stvari kako radi ona, ali da sve to uzmem i da radim tamo, koja je poenta? Pa je... Razumem i da je tema da ne možeš da se sudržiš, ne možeš da se sudržiš od seksa, ali možeš da se sudržiš čoveč od punjenih usta, mislim, majka i otac ti gledaju kući. Da, ali dobro, šta ti misliš, mislim, i on malo se tu ponaša nekako neodgovorno, ipak on ima 46 godina, i radi nešto što ne bi... Njega ne bi komentarisala, on je za mene jedan ubica, jedan monstrum, jedna osoba koja je spremna da vreba nekog dok spava sat vremena i da ga pljuje. On je za mene, uopšte nije ljudsko biće, to je nešto izobličeno, ne znam ni ja. Spodoba, stvor. Ne bih ga uopšte nazvala ljudskim bićem da bih mogla da komentarišem. Tako da svi njegovi postupci, na sve te priglup, ne znam koliko smo mogli da skapiramo svime što gledamo, čovjek ne zna sastavi prosto proširan rođen. Pritom sve vrijeme je priča ponovljeno te isto i tako dalje. Ne zna da se objasni, da se izrazi i tako dalje. Monstrum, priglup, nema komentar. A šta? Mislim da je ili za ustanovu zatvornog tipa poput zatvora ili poput toponice. Mislim da bi mu toponica bila lakša jer bi se skontao više s ljudima. A reci mi, šta misliš, kakvu perspektivu ima njihova veza? Da li će da opstanu zadruži ili poslu? Mislim da, eto, saznali smo iz te Anine priče da je Zvezdan prokockao njihov, njen tačnije stan, da je prokockao sve što je mogao. Mislim da jedino nešto što može Zvezdan u svemu tome da traži jeste da neka sigurnost za Anđelo, eto što se kaže, bije taj glas. Sad ne znam koliko je to ispravno za takvu priču, ali u suštini prati je glas da ima novca, da je iz i dobrostojeće porodice i tako dalje. Mislim da bi Zvezdan, što se meni, mog nekog mišljenja tiče, mislim da je njemu cilj samo da to iskoristi. Ali neće da može. Vidjet ćemo i sami u Poljskoj zadruge, međutim, nema toga ništa, mislim, bljuvotina. Da, on najavlju... Isto kao, postojalo toliko odnosa, primjer, ko bi pomislio da će Maja i Janjoš da opstane, mislim, Maja i car. To su stvarno veze gde vidiš da se dvoje bije, mrzi, pljuje, vređa i tako dalje, i da ti pomisliš da taj odnos možda ima perspektivu. Ovde gledamo devojku od 22, 3, 4 godine, koja bukvalno nema 2 grama mozga, koja ima amebu umjesto mozga u glavi, i gledamo čoveka koji ima ubistvo iza sebe, zatvor iza sebe, 15 godina šikaniranja, maltretiranja i fizičkih nasrtaja na ženu sa dvoje dece, njegovih godina,
ja stvarno ne vidim kako se ono uopšte mogu da se upoznaju, a kamoli da imaju nešto više od toga. Da. Pa to je zadruga, tu se ono kao spajaju nespojivi ljudi. To se kaže i nespojivo se spoji, da. Pa da. Da li bi prokomentarisala neke druge parove u zadruzi? Naprimjer, ponovno vraćanje Filipa cara Aleksandra. Car ne zna šta radi. Car se, što se kaže, samo ubija svoje vreme tamo. To će sve devojke videti po njegovom izlasku. Ja znam što sam ja s njim pričala pre nego što ušao, ako sam ljuta na njega. A šta si pričala? U njega neko, gde njega interesuje i Maja, Aleksandra, boli njegovo. Njemu, što se kaže, ima s kim da pojede obrok, gde se s kim posprda i da se s kim da opšti i to je to. Njega ništa drugo ne interesuje. Tako da tu to, te odnose bez grama emocije, bez grama ičeg. Ne znam, meni je zadruga u zadnjih 2-3 godine propalo u kom smislu? Propali su ljudi. Ljudi ulaze unutra sa nekim skrivenim namerama, sa iskrojenim planovima šta će da rade cele godine. Hvataju se sa priče. Pa i onaj Petrući i ona palčica, ona mučenica, ona jadnica. E, tu pa više vidim emocije nego u drugih parova. Oni se presvađaju, što se kaže, ne interesuje ih da li ne znam ti nija šta. Vidi se da ne jure, što se kaže, neku priču. Onda Sanja i ona i njen. Tome, njihove svađe su mi najominjenije na svijetu. Ona koja plače, a ne pomeraju se faca dok plače, znači to je ovako, onako skamenjen od botoksa. I on koji urla i lomi sve. Meni Danilo je iskreno najinteresantnije da gledamo Sanju i njenog momka, ne znam kako se zove dečko. Marko. Ovo je njihove rasprave, ali u suštini sve ostala, sve je nešto nje. Ona je bila listova koji tripuje Filipa cara. Ne, bila je ovako ultra simpatičan i inteligentan u tom smislu. Nekom, meni je zanimljivije da ga gledam kako priča, kako se raspravlja, svađa, peska i tako dalje, nego što gledam svojim ljutavim emotivnim odnosima. Ono simulacija odnosa pre neko večer sa Miricom i tako dalje. Sve ja pratim. Ali u suštini ništa tu meni nije interesantno u smislu da bi gledalo osim svađa Sanje i njenog momka. A Matora i Anita, je li ti to interesantno, taj odnos? Meni je ta Anita... Ne znam, znači, ok, razumijem, mlada ima dete, da ti uopštiš muškarcima, ženama, sa svima živima, dete imaš na pi. Baš ono da kada su izvukli, što se kaže, iz najgore, one najcrnje rupe, iz nekog sela tamo negdje, što nije ni na mapi u Srbiji, doveli ona, ne znam ni da priča. Tako priča, ne mogu da slučam, znači, ja ne, ništa. Čekaj, Anita mi je ono dno dna, znači, kao ona ispod plavog mosta, tako je, gledam. A što se tiče Matore, maj Matora, što se kaže, ja nju žalim, ona je celu životu, neko potrazi sa nekom velikom ljubavlju, kao što je imala. Ja sam to rekla i Jovani, rekla sam to i svima, rekla sam to kao i svoje mišljenje, Jovana nikad neće biti srećna, nikad neće provoleti Sanju. Sve dok bude tražila nešto što je već imala, ona neće biti srećna. Da, a imamo još i Miljanu i Zolu i Bebicu, samo što Bebica više nije tu. Znači, ja, to mi je, svi znamo da se Zola sprda, svi znamo da Zolu zanimaju samo pare, svi znamo da je Miljana bolesna i sve bolesnije svake godine i stvarno ne znam šta bi dodala. Dobro, a Marija? Koja je Ne, ali nisam znala da postoje, nisam znala, ko zna kada su se Bebici i Miljana upoznali, mene to mnogo zanima, da su kao još neke terapije zajedni, to kao, piješ kao, daj ti depresiv, ja ovo, ja ti psihotik. A da, postoji ona zvanična verzija da su se upoznali pred neke svećare nešto, kao, sećaš se što su pričali? Na koje terapije, verujte mi, ludnica. Da. 100%. Čekaj, ili ti neko tamo... Ili kolege tamo. Ili ti neko simpatičan tamo? Ne. Ni, a ne znam, ja upalimo TV, Danilo i ja tako sedmi, Danilo ne kaže, ko su pravi ljudi? Da. Nikog ne znam, ja nikog ne znam, znam stare za drugare i to je sve. A jel ti ne... Ja jednu osobu sad ovaj Tamaris, evo čula sam za tu Tamaris jer je bila sa Adam Đoganim koji mi je dao... Ja ne znam kako devojka izgleda, sad mi pokušate pet slika i ne bi znala koja je ona. Dobro, dobro što... Tako da ne znam, sve neki nebitnjakovići, sve mi nešto... Ne. A jel ti nedostaje zadruga, jel bi volila si unutra? Ne. Jedino što kao imam neki trip da se dečak setim, to je kao ta kafa u Pušioni prva. Da. Uz muziku. Tih 8 minuta mi je bilo divno i to je to, ona muzikica, turska kafa, Đedović mi spremio, srčan, pušim cigaru, posle pola sata već nemam cigare i kreće drama i eto. Tako da tih nekih 10 minuta kad se pije kafa uz muziku je okej. Okay. Mi prokomentarišeš odnos Zorice Marković sa Anom Ćurčić. Pošto se Anja... Zorica, što se kaže, gleda svoju korist u svemu tome, mislim, svi znamo da Zorica jedno priča, drugo radi, treći misli i tako dalje. Ne znam, Zorica mi je, što se kaže, ja sam Ani skrenula pažnju s kim da ne provodi vreme, s kim da ne razgovara, kome da ne vara, ona je baš tu osobu izabrala. E, da, to sam zaboravila da te pitam Zorica, malo. Zorica, što se kaže, koristi situaciju da ona bude prva tu za informacije, vamo tamo, to su ti, što se kaže, stari veliki igrači, Mića, Zorica i tako, to je njihova Marija.
njihova uloga jeste da se druže tu sa akterima i da biraju strane, jel te? Da. Uvek je tako bilo. Marija Kulić, ja sam bila njena štićenica. Prve godine i tako dalje. Ove, ali Zorica sve to radi, što se kaže, baš obratan način, mislim. Ne razumem, Mići je, na primjer, neko ko će stvarno da ti pomogne i kroz tu, Mići je neko ko je stvarno sažalje. Mislim, jesno ovako ludi, hododododod, i tako dalje, ali na kraj dana on jesno stvarno neko ko mi može da bude stalo do nekoga. U ovoj situaciji mislim da njemu je stalo i do Ane, i da mu je žao i Anđela i svih živih. Kod Mića se osjeti ta neka emocija, on što se kaže emotivno brani sve to, to Zorica gleda samo gore. Pomenula si da te Ana zvala, da ste se čule pre nego što je ušla. Jel možeš da mi kažeš o čemu ste razgovarali, šta te pitala? Šta da radi? Pitala me šta da radi, kako da uđem, kako je njima da se obratim, da li da mu pružim ruku? Kome bre idiote da pružiš ruku preženog osim normalno? Dobro. Stara, ali ne znam koji pristup, svi mi govore drugačije. Kažem, kako se ti osjećaš? Pa da neću da ga vidim. Nemoj da ga vidiš. I ja sam negdje njoj rekla da ona taj ulazak odćuti, međutim ona je, što se kaže, objasnila neke stvari kad je ušla. Ali eto, ja sam njoj rekla, što se kaže, molila sam je da ne poklekne. Dobro. Da ne dovede sebi što ja sam rekla, znam, doći ćete mu, bit ćete lep kad se nasmeje i podsjetit ćete do pera zube, ja, baba, pravo zube, 15 godina. Sve ja znam i ja sam žensko i ja nisam normalna za neke stvari. Ne dozvoljavaj da, što se kaže, da dovedeš sebi u situaciju, da te to pokolepa i da uradiš nešto što realno ti niko ko te voli ne želi, a to je da imaš nešto s njim. Da. Međutim, eto, što se kaže, pokletla je mjesec dana, se mučila i cimala i... Ne znam, one scene gdje ona ulazi te rađalo da bi ga ona lečala, mislim. Da. Aj, sad, realno da pričamo, stvarno ponižavajuće. Da. Mislim, odakle ti ideja, ženo Božja, mislim, u nekoj situaciji da me muž prevari. Prvo, ne bih ušla nikad u životu. Drugo, mislim, sad ja to govorim iz ovog aspekta, ali poznavajući sebe, šta ja sedim tamo, se bijem nju njega, mislim, alo. Da. Najveća kazna koja muškarcu može da se da, pogotovo kad su ljubavni odnosi u pitanju, samo okreš leđa i nestaneš. Cijelom životu će se pitati jel si imala nešto da mu kažeš. Da. A ti da ideš i da, što se kaže, trošiš sebe na neke prazne priče, prazne ljude, loše ljude koji ti ne misle dobro, samo sebe uništavaš. Ja mislim da ta autodestrukcija kod Ane je nešto na što je jednostavno navikla s njegove strane i, što se kaže, ne zna drugačije i ne zna bolje. Ali opet, mislim da je ona i žena u godinama, da je izrasla dva zlatna deteta i da treba breda, što se kaže, jedan i dva, treba da budu neke druge stvari važne. Evo, vidi se koliko podršku ima, koliko prijatelja ima, ja sam, primjer, neko, sad ne upoređujem sebe sa Anom, daleko bilo, nego upoređujem nas kao za drugare. Ja sam neko ko nije imao nikakvu podršku na ovom svijetu, ja nisam imala kume, prijateljice, sestre, strine, ljude koji će da idu javno da me brane, bivše momke, pogotovo nas, ako je Aca Bulić i tako dalje, nije uopšte ni njemu, nije mala stvar uopšte da Aca da intervju, pogotovo onakog tipa, i da je stane u zaštitu itd. itd. Znači, imaš toliko ljudi koji te voli, imaš dva zlatna deteta, i ti se baviš pre idiota kompletno. Mislim, razumela bih, na primjer, evo sebe, ja sam neko ko nema neke odnose sa roditeljima u tom smislu, toliko povezanosti, nisam neko ko važi, nima mnogo prijatelja i kad sam ih imala, uvek su mi iskorišćavali, izdavali itd. Ja bih za sebe razumela da sam ja nesnađena, luda i da mi nije dobro. Što se kaže, ni kučeta, ni mačeta, pa to je jedino što imam. Imaš pred cijel svijet, imaš zlatne dva deteta, imaš porodicu, prijatelje, kumove, bivše momke, muževe, sve žive. Cijel svijet je na tvojoj strani i ti da se brukaš, što se kaže, za mrvicu lažne ljubavi od psihopate kompletno. Ne znam, nadam se da će naučiti. Na kraju dana, nadam se da će svi biti dobro. Želim ti čestitam prvo osnovno na trudnoći. Kako se osjećaš? Jesi li zahtevna trudnica? E, što se tiče toga da sam zahtevna, ja mislim da sam najmanje zahtevna trudnica na ovom svetu. Ja ne znam ni zašto ja ne osjećam, da kažem, u kompletu sve te trudničke tegobe, sve žene što imaju. Ja stvarno nemam problem ni da sedim kuće, ni da počistim, ni da operem, ni da skuvam, ni da šetam kuca, baš nisam zahtevna. Samo imam tako te neke izlive, tipa da mi se u 3-4 ujutru jede nešto, što bukvalno nigde ne postoji u 4 ujutru, to je to. Objavila si da si trudna nakon, kad si bila u 4. mjesecu, jel tako? Tako je. I onda si napisala da si prošla kroz period koji je bio onako izazovan, da su se dešavale razno razne stvari, da ste se borili za svaki dan za život bebi. Pa možda mi kažeš... E, u suštini da. Imala sam rizičnu trudnoću, nije bila visoko rizična, ali bila rizična. U suštini, sad koliko se žene će se više razumeti ovo što pričam, ovako mi je doktor objasnio. U suštini mi imamo matericu gdje praktički beba boravi i živi dok je mala. I sad materica je obložena sa tom nekom posteljicom iz koje beba uzima hranu i tako dalje. Hrani se vitaminima itd. Međutim, meni je ta posteljica počela da se odvaja od materice.
Dobro. Sad, da iz ovih ili onih razloga, da li jednostavno nisam imala, bila sam predodređena da imam to rizično. U suštini prva tri pa do skoro četiri meseca smo se borili sa tim da se ta posteljica vrati. Koristila sam određenu terapiju. Ovaj, i sad je sve okej. Okay. Otkrila si da čekaš devojčicu. Da li si odabrala ime? E, što se tiče imena i dalje razmišljamo, ali ima dosta imena u opticaju. Ja se negdje vodim filozofijom da ne bih neko klasično srpsko ime, ono Milica, Jovanka i tako to. Međutim, znate i sami kako funkcioniš u roditelji, ove porodice su proti mene što se tiče toga. Ja bih dete nazvala po nekom cvetu. Međutim, što se kaže, treba da se usaglasimo i svi. Danilo je na mojoj strani, to je važno. Mi se borimo protiv svih. Tako da bit će neko, da kažemo, urbano, lepo ime. Dobro, pomenula sam... Ne verujem da će se sad svim Srbendoma svideti, ali... Dobro, dobro, to je tvoje dete, imaš pravo da ga nazvaš kako ti želiš. Tako je. Naravno, pomenula si porodicu. Šta su rekli tvoji roditelji? Tata, mama, znam da ti je jako stalo, naravno, do maminog, a pogotovo na do tatinog mišljenja. I šta, kako da. Su te prihvatili roditelji Danilovi? E, što se tiče reakcije naših roditelja, naši roditelji su presreći. Moj tata je više onako neprijatno srećan, pošto moj tata je neko što se kaže malo hladni čovjek i kad sam ga zvala da mu kažem, oni kao, ovako je stavio, na video call. Ja kao, pa reci nešto, pa srećan sam, ja kažem, hvala ti, i to je to. Mama isto oduševljena, ali mama kao, znala sam ja da ćeš ti. Mama više ono što se kaže, pametuje nešto, ovaj znala sam ja da ćeš ti da budeš mlada mama. A što se tiče njegovih, isto mnogo su srećniji nego moji. Mislim, verovatno drugačije, što se kaže, pokazuju, manifestuju sve te emocije. Njegovi su stvarno divni. Znači, baš sam se vezala iz njegovog oca, iz njegovog mamom. Čuvamo se svaki dan. Baš divni ljudi i mnogo sam se vezala iz njih. Odlično. Sad imam dve mame i dve tate. Odlično. A čime se bavi tvoj dečko, ako hoćeš da nam kažeš? Moj momak trenutno pomaže svom ocu u porodičnom biznisu, oni se bave ugostiteljstvom. Do, super. A jel tebi plan da ostaneš u Nišu neki duži vremenski period ili se vraćaš ono u Beograd da se vraćaš svom poslu i to? E, pa što se tiče Niša, mi bismo u Nišu bili neki početni period dok nam je potrebna pomoć oko bebice i svega, pošto, da kažemo, predikcije lekara jesu te da ću se ja poroditi carskim rezom. Samim time ću tih, da kažemo, prvih nekih 2-3 nedelje, skoro mesec dana biti malo nepokretna. I naravno da mi je potrebna i pomoć i sve to, i meni i Danilu, opet smo i mladi i sve. Tako da negde smo se dogovorili sa njegovim roditeljima da je možda najpametnije da imamo tu pomoć od njih na početku, pa posle toga što se kaže kad stanemo na noge i uvežbamo se oko bebe, da pičimo svo troje za dobro. Svo petor, u stvari imamo još dva psa. Odlično, odlično. Ti kad si izašla iz zadruge, ovo posljednji put kad si bila peta sezona, ali tako veše? Tako. Dobila si posao na televiziji Hype. Postala si voditeljka. Hoćeš da mi kažeš nešto malo o tom iskustvu? Kako po suštini ostvarujem što se kaže san iz detinjstva, to je da definitivno se bavim televizijskim poslom. Saša Mirković mi je pružao priliku i veliko hvala na tome. Takođe mi je direktor neizmerna podrška u ovim, što se kaže, teškim mesecima i u ovoj borbi koju imam samo sa sobom, s Bembom, s Danilom i tako to. Tako da, jako sam srećna što sam na ovoj poziciji. Krivo mi je što, ne mogu da kažem da me trudnoća sprečala, krivo mi je što ne mogu da budem i po ceo dan na poslu i da budem tu sa kolegama. Stvarno sam zavolila i svoj posao, i svoje kolege, i svog direktora i ne znam šta bih još dodala. Jedva čekam da se vratim. Evo, i možeš nešto na makedonskom da nam kažeš ako želiš? To svaki što ti kažem na makedonski. E, da pozdraviš naše gledalce. Golem pozdrav do svih gledači od Srbija. Super, hvala ti, Tara.